Pa mislim da sam ovoga puta u mnoštvu informacija izdvojila jednu koja je mene definitivno fascinirala. Predstavit će se čovek za koga ja do sada, moram da kažem, nisam čula. Ko ste vi? Ja se zovem Vlastimir Rezijan Senešić, zovu me Šone, reporter, fotograf svetskih agencija Sipa Press, zatim Gama. Gledajte nas u nedelju ekskluzivno, Mira Denja Polak.